Ili stigao Krivokapić? Aha! Davno je prošao aerodrom i upravo je sada na ceremoniji dočeka. Odlično. Ili tamo je Nedimović? Da! Poštovanje, ministre Nedimović. Dočekat ćeš sad ovog matorog i ispaše onda dve opcije. Pod jedan, da nam je krivo što se desilo sve ovako kako se desilo. I pod dva, da je to dress code Nedimovića. Razumelo! I nemoj zaboraviti da se dva put izviniš. To je uverljivo. Znači, na početku se jednom izvinim i posle još jednom. Tako je, pametnice moje. O, dragi prijatelji, građani Srbije i ostali narodi, želela bih da poželim ovog puta dobrodošlicu našem dragom Zdravku Krivokapiću. Hvala ti, Ana. Mene je velika čast što sam danas ovdje. Želim da sve ružno što je bilo ostane posle ovog susreta iza nas. Milomir Marić, pitanje za premijerku Srbije. Da li ste vi instruisali ministra Nedimović što govore određeni plaćeni mediji u Srbiji da se obuče i dočeka Krivokapića kao kosa? To su brutalne laži, ozbiljne laži. Pa nisam ja Nedimoviću dadilja. Šta je s vama, ljudi? Pa ja ne mogu da mu odlučujem kako će da se obloči. To je njegova stvar. Ja tu ne mogu ništa. Ja se izvinjavam ukoliko sam ja kriva za to. Evo, izvinjavam se. A da li ćete vi prirediti ručak za premijera Krivokapića? Pa, Aleksandar Vučić sprema sjajnu gozbu za našeg dragog Zdravka. To će biti veličanstveno da mi svi sednemo da ručamo svi zajedno. I opet se još jedno se stvarno izvinjavam ukoliko je Zdravku ovo donelo oblačenje Nedimovića neprijatnost. Ajde, Micu, dođi. A tu se pozdraviš sa Zdravkom. Hajde, dušo. Pa što si takva, Milice? A što si takva? Pa nije ti prvi put. Ćao. Zdravko, pazi. Izvini još jednom, molim te, ono jebote. Obuko se stvarno neprimereno. Ali on je pre neki dan dočekao Johnnya Deppa u pidžami. Možeš verovati? Ma ne zamjeram ja ništa. To su mediji pregrijali. A baš si srce. Dušica. Ajde nešto sad ovamo do kuhinje da vidiš da omunjimo nešto što bi rekli vi Crnogorci. Poštovane građane Srbije, veliko mi je neobično zadovoljstvo da ugostim našeg dragog Zdravka u Palati Srbije. I mogu da obećam da ćemo poslati Crnoj Gori ponovo, ali ovog puta neograničene količine vakcina, ali samo ako se Zdravko vakciniš. Ja imam nekih 3643 antitijela. I do god ja ih imam, nema potrebe da se vakcinišam. A predlažemo i da
pozivimo kasnije na čuveni zlatiborski kačamak koji smo pripremili u njegovu čast. Kačamak može, a može i cicvara. Cicvara. Može i cicvara. Sve za tebe, Zdravko. Ovo je istorijski susret dva bratska naroda. Posle više od decenije. Trzavica, svađa, najzad pomirenje. Šta se pije na ovom plemenitom skupu? Meni su doneli vino sorta Sauvignon Blanc, regija Bordeaux, berba 1973. Meni su doneli ono moje konjak. Meni su donijeli... Koktu. Što su ti doneli? Šta si bre donao bre ovo rakiću? Pa šta si donao bre? Što se pije Zdravko? Pa ja bi mogao jedno pivce. Donesi bre pivca čoveku bre rakiću bre. Šta se dešava s tobom? Pa ja razumem jednom da pogrešiš, kažeš šefe pogrešio sam. A ti svaki put rakiću. O, čin čin, ja bih želela da sada održim jednu zdravicu. O, jako mi je drago da smo ostavili ono ružno iza nas i htjela bi da saprt, da trba do bo... Sedi ona. Ali predsjedniče, ja bih želela da kažem da je ovo šansa da... Ana, sedi. Morila si se. Imala si težak dan. Hajde, da se ruča. Je li ti topla ta supa, Zdravko? Supa? Jeste, jeste. Je odlično. Ajde, džavole. Ovo je moj najduži video do sad. A s obzirom kako je interesantna tema, nije moglo biti drugačije. Ujedno ovo je na neki način i moj novogodišnji specijal za vas. Ako vam se sviđa ovo što snimam, ispod videa piše prati ili subscribe, stisnite to i onda vam stiže obavještenje što god novo da snimim. Vjerojatno već znate na pamet. Tako mi puno pomažete. Tu je ime mog Instagrama ispod, na kome sam najaktivniji, pa me možete i tamo pratiti. Hvala vam puno.